Dragi lavovi, dobrodošli, ovo je vaše čitanje. Svi vi kojima je sunce u lavu i pored sunca ili Venera ili mesec, dobrodošli. Ovo je čitanje za vas. Hajde da vidimo neku generalnu energiju za znak lav za narednu nedelju koja je pred nama. Kao i do sad, otvaram karte za posao i ljubav. Ukoliko vam je dosadno da gledate mešanje karata, možete ubrzati video do tumačenja. Lavovi, ali ste u konfliktu. Dobro, hajde da otvorimo ovaj Oracle deck, imamo neke nove kartice za tumačenja, imamo novine što se tih kartica tiče. Dobili ste kartu koja kaže preživjet ćete ovo, nove mogućnosti i novi početci. Dobro. Da vidimo ove poruke. Bravo, lavovi. Dobro. Kartice vam nisu baš nešto sjajne. Izvinjavam se, imam još samo ovo. Dobro. Hajde da vidimo sad. Kartice vam nisu baš nešto sjajne izašle što se posla tiče, dragi lavovi. Imate narednu nedelju koja je pred vama onako malo turbulentniju. Zašto? Zato što ste u nekom modu svađalačkom u narednoj nedelji. Neki od lavova žele da promene posao, imaju neku novu ideju i rekla bih da jako bitnu ulogu ima porodica, odnosno porodični odnosi u narednoj nedelji vezano za lava za posao. Znači, lavovi, neki od lavova će promeniti posao, počet će nešto totalno novo, onako bit će, da tako kažem, novajlije u nekom poslu, juniori. Ali, kao što karte kažu, preživjet ćete ovo, nove mogućnosti i novi početci su pred vama. Mislim da lavovi imaju trenutno neku situaciju koja je onako baš zadrmala tlo pod nogama lavovima i neka poslovna situacija koja se odnosi na posao. Odnosno, poslovna situacija koja ima veze sa porodicom. Neki lavovi žele da promene svoje radno mesto, kompaniju u kojoj radi i tako dalje, svoj generalno taj poslovni segment žele da promene, da krenu nekom novom pravcu totalno drugačije nego do sad. Mislim da lavovi imaju neku dobru poslovnu ponudu, ali da možda nisu još uvek spremni za nju, iako karte kažu da ćete preživjeti ovo sad trenutno. Rekla bih da lavove jako muči finansijski moment u narednoj nedelji, ali kao što karte kažu, preživjet ćete ovo, samo ostanite fokusirani na ono što želite, možete i hoćete, kako bi naišli na ovaj put posud novca. I karta kaže, ovo je trenutna situacija. I dobili ste drugu kartu koja kaže, trenutno je ovakva situacija. Znači, neka emotivna neispunjenost na poslu ne mora da znači da će svi lavovi promeniti posao i krenuti nešto novo, ali mislim da lavovi svakako izlazi iz neke teške situacije u kojoj su se našli u prethodnom periodu i da će se izvući iz te situacije i da će sve biti u redu. Isto tako, zaštitite se
u nekom narednom periodu, svi vi koji započinjete neki novi posao, ne morate baš obaveštavati celu okolinu o tome, nego to nekako uradite tako da ne privlačite mnogo pažnje. Što se onih tiče koji su bez posla, strpite se još malo, možda nije naredna nedelja za posao, ali dobro, stvari se menjaju. Ostanite pozitivni, ostanite razigrani i sve će biti u redu. Što se ljubavi tiče, dragi lavovi, vi koji ste zauzeti, imate neko upoređivanje sa drugima, imate možda partnera koji je trenutno u strašno lošoj finansijskoj situaciji ili ste to možda vi. Tako da dobijate dve petice, ovdje peticu pentakla i peticu kupova. Šta da vam kažem, došli ste do nekog momenta kada je potrebno da napravite odluku, dobit ćete neku, da tako kažem, želju, optimizam, ali shvatite da treba da ostanete pozitivni, da idete van svog ega, odnosno koliko god da ste umorni i koliko god da vas zamara ovo neko natjecanje, izdržite još malo jer, kažem vam, ova situacija neće dugo još potrajati, očekuje vas neke lepe stvari, samo izdržite. Zašto? Zato što prosto je potrebno nekada da prođemo kroz neke situacije koje nisu tako dobre po nas sa partnerom, da bi mi shvatili, naučili i da bi shvatili da koliko god se trudili, vukli konce i mislili da su konci u našim rukama, ipak neke druge stvari mogu lako krenuti tok sudbine i onoga u čemu se trenutno nalazite, a mislim da je većina vas svesna toga. Za one koji su u odnosu, braku i tako dalje i imaju nekog, vrlo je važna poruka da shvatite da ne budete u konfliktu sa partnerom zbog posla i neke finansijske situacije u kojoj se on trenutno nalazi. Uzmite vremena za sebe jer možda biste trebali da shvatite da postoje neke stvari koje su nekim ljudima bitnije, a to je posao, karijera i tako dalje. Svakako ne očajavajte, mislim da su ovo samo vaši neki, da tako kažem, tripovi, jer vi želite da ste u centru pažnje, a neko možda trenutno ne može to da vam priušti i umoran je od toga. Nemojte se svađati, dobili ste kartu paža mačeva, paža mačeva, nemojte se svađati, komunicirajte mirno, ništa nije toliko strašno, sve je privremeno, dragi lavovi. Sad ne znam, kažem vam, ovo je generalno YouTube čitanje, ne može rezonovati sa svima, ali onaj ko je barem 60% pokupio od ovog čitanja, mora shvatiti da u narednoj nedelji mora kontrolisati svoj bes i ne samo bes, nego i reči. Reči su jako bitne, da ostanete pozitivni, da shvatite da je sve ovo prolaznog karaktera u narednoj nedelji. Malo ćete naići na prepreka, ali ukoliko se budete malo povukli i shvatili i sagledali situaciju iz više uglova, shvatit ćete da neće tako strašno biti po vas sve to što će se dešavati. Kažem, karte najavljuju taj neki turbulentan period, ali izvući ćete se, dragi lavovi, to je samo privremeno ovo trenutno što se dešava u narednoj nedelji. Sve vam najbolje želim, vidimo se u nekom od narednih čitanja. Pozdrav svima!